Bajkovito venčanje košarkaša Ivana Paunića i misice Milice Jelić u junu 2019. godine moglo je da se završi kobno, kada je elitni beogradski hotel usled jake kiše poplavljen. Nakon evakuacije gostiju i sanacije štete, žurka za 400 zvanica je nastavljena. Godinu dana kasnije, Milica i Ivan se prisećaju tog događaja. Dugo smo planirali tu svadbu, nekako se nije dalo godinu dana pre toga, jer smo imali 2018. godinu i jako tešku, prvenstveno psihički. Prvo se desila smrt Micine mame, onda moj problem sa kolenom, gde sam jedva sačuvao nogu i ostao živ. Planirali smo tu svadbu i eto, desilo se kako se desilo. Toliko ljudi koji su otišli svojim kućama i vratili se kao da ništa nije bilo i toliko su želju imali da nama svadba i veselje prođe fantastično. Svi su bili na nogama, smešano mi je što su bake bile od po 70 godina, skaču uz, na primer, neke house pesme. Najbitnije u toj celoj situaciji da niko nije nastradao, ne daj Bože, jer smo dosta imali gostiju, trudnica, dosta male dece. Naše dete je bilo, kad je nestala struja u hotelu, zarobljeno na 8. spratu. Par nam otkriva šta se dešavalo samo 10 minuta pre početka venčanja. Stvarno je bilo savršeno vreme, sunce je grejalo, videli smo gosti kako pristižu i stvarno je sve izgledalo kao prava bajka. Ali samo odjednom, ja sam mislio da je došao, da je DJ hteo da napravi neki fazon sa tim nekim alarmima i čudima, pošto sam bio na nekim žurkama, svadbama, gde se stvarno to dešavalo. Kažem, eto, od svih tih stresova, na kraju retko šta sad može nas i da poremeti. Pogotovo što imamo ovakvog anđela. Da, i mislim da su nas sve ove situacije koje se desile i ove loše stvari samo onako ojačele i našu ljubav učvrstile. Na koga sin Luka podsjeća izgledom, a na koga karakterom? Na nju je tvrdoglav. I povuku je sigurno lepotu, neka bude lep na mamu, to je najbitnije. Tako da pokušavamo stvarno da ga vaspitamo onako kako treba i da mu priuštimo sve što je potrebno. Ipak, granice u vaspitanju se jasno znaju. Ivan je stroži, ima neke stvari oko kojih ja ne popuštam, koje ovako ljudima sa strane deluju bezazlene, na primer slatkiši, ne volim da se preteruje, crtani. Ni Milica, ni Ivan ne bi voleli da Luka ostane jedinac. Nije ono želja, pošto sam jedinac, da Luka ima brata ili sestru. Ne mogu da kažem da nam je važno koji je pol, ali iskreno da bi mi bilo drago da imam devojčicu, bilo bi. Mislim da bi Ivan voleo, obično su očevi posle i osjetljiviji na devojčice. Pitat ćemo Luka mora da ne se. Luka samo priča seka, inače, je li tako? Pa dobro, planiramo sada, Bože zdravlja, kada od septembra krenem da igram, zavisnosti u kojoj zemlji budemo bili. Ako to bude inostranstvo, ja se nadam da će biti, da ide u neku internacionalnu školu. Ispred hrama Svetog Save prisetili su se trenutka kada su se upoznali. Te 2014. godine sportista je osvojio misicu. Svidelo mi se Milicino ponašanje, duhovitost, elokventnost njena, naravno pored izgleda koje je takođe jako bitno. I onda sam ja kroz šalu rekao drugu, ta šala se stvarno i ostvarila, rekao sam drugu, ako budem bio ikada sa Milicom, ja ću ženiti sigurno. Ivan i Milica važe za jedan od najlepših parova na javnoj sceni. U početku sigurno je bilo dosta ljubomore, kao i u svakoj vezi, to je, mislim, neminovno. I nepoverenja. I nepoverenja, naravno. Kad nekoga ne poznajete, zapravo smatram da se poverenje gradi i da je to ključ svega, ali to ne može da se stvori preko noći. Ipak, ljubav je pobedila sve, pa i teške momente kada je Ivan imao ozbiljnu operaciju kolena, koja se potom zakomplikovala zbog sepse. Da se bukvalo borili dva meseca za nogu i za moj život, gde sam bio na dan, me delio da ostanem bez noge. Dok se Ivan raduje nastavku košarkaške sezone u septembru, novim angažmanima i pobedama na terenu, Milica razmišlja o pokretanju biznisa. Zahvaljujući ljubavi, podršci i razumevanju, spremni su za sve izazove.